Reggel 100 megtudtál, 500 indulás elég. Čekali su vas sat vremena to drugo, ja ih srezao, rekao kakvi su vam to ovo. Sedam se vraća. Ама никъде в Албудия. Що много позади станили 6 за 1, 6, 12, 18.
No kao, pa i nama je stalo. Šta? Pa ne bi bilo loše. Ovo imam već 2 godine. Cavolo, trovo cavalli.